Da, kao domaći igra protiv ekipe Partizana, očekivanja pred taj meč, da će vam prvi trener ekipe Mihajlo Vole. Dobar dan svima. Mislim da je svaka utakmica, odnosno derbi, ajde kažemo, jedna priča za sebe i da apsolutno svako ko na njemu učestvuje ima jednu određenu jedan određeni pritisak koji hteo ne hteo mora da stvori. Ovo je sad trenutak da je jednostavno smo u situaciji da se borimo za dva različita cilja, apsolutno. Da je Partizan posle sigurno jednog malo bleđeg starta u odnosu kako se to očekivalo na početku sezone došao, što bi se reklo, na svoje i ajde da kažemo uključio se apsolutno u borbu za prvo mesto, odnosno prvenstveno za taj Final Four, a mi smo u situaciji, znate vrlo dobro kakvoj, da će svaka utakmica praktično do kraja biti neka određena, odnosno kvalifikaciona za nas, gde ćemo pokušati da napravimo neki break i da dođemo do tog željenog cilja. Apsolutno mislim da ispred nas utakmica u kojoj naš rival koji ja mislim da je sad počeo da podiže isto formu posle ovog finala kupa i mislim da je to finala kupa da oni nisu zaista dobro igrali, ali mislim da su kad su ono što bi se reklo mentalno to presekli i kada su osvojili taj kup, da im je to verovatno puno značilo što su pokazali odmah posle par dana u Sijeni, da su igrali odlično, odličnu utakmicu, možda jednu od boljih utakmica u sigurno najbolju utakmicu u Euroligi na strani ove godine, bez obzira i na pobedu ono što su imali protiv Prokoma. Znači, ulaza je, da kažemo, ne osokoljeni, nego jednostavno sa jednim dobrim ritmom. Mi smo tu da jesmo, živimo na način kako živimo, kako funkcioniš uopšte naš klub, jednostavno situacija nije dobra, to treba svi da znaju i morate da znate da jednostavno ja sam apsolutno, ono što bi se reklo, ponosan na ove svoje igrače koji neki put, ono što bi se reklo, daju i više nego što mogu, a zaista funkcionišemo u teškim uslovima. Treba svi da, ono što bi se reklo, znaju, jer apsolutno nije samo teška situacija kod nas u Zvezdi, teška je u celoj Evropi, ne stižu te pare na vreme, nije to sve lagano, ali mi zaista verujemo da će uopšte klub uspeti da na najbolji mogući način odradi posao i po tom pitanju i mislim da igrači imaju duboku veru u to i da je to jedan od uslova i razloga zašto je to do sada sve bilo, ajde da kažemo, više nego korektno i dobro sa strane igrača, stručnog štaba i svih nas. Mi ovde dolazimo u Pionir, što bi se reklo, kao gosti sada, malo smo se više i odvikli od ove sale, ali to je, opet da se vratimo na utakmicu, to je realnost, tu nema nikakvih žalopojki, to je jednostavno tako, moramo tako da živimo, jer pokušavamo zaista svi zajedno, i igrači, i ja, i odnosno stručni štab, i deo kluba, management kluba, da vratimo ono što bi se reklo, pokrenemo klub u jednom pozitivnom pravcu. I uopšte na ovaj način ne pravim nikakav alibi, samo tražim malo razumevanja, da jednostavno shvatite da je to neki put pretežak teret, da je neki put jednostavno par puta ove godine je bilo lepo gledati Zvezdu u Pioniru, ali da jednostavno mi i dalje možemo samo da obećamo da ćemo dati sve od sebe i da neki put jednostavno nećemo mi biti oni koji će odlučivati kako će to da se završi, nego jednostavno i sam protivnik će neki put to diktirati. Teška utakmica da završim ispred nas, daćemo ono što bi se reklo i više nego što u tom trenutku imamo sigurno. Mislim da je Partizan favorit, reč apsolutno je teška, kad igrate bilo s kim, tako da bi se zadržao na reči favorit, ali sigurno da se nećemo predati i da ćemo probati da popravimo ono što bi se bar reklo utisak od prošle utakmice kada smo se držali jednu četvrtinu,
nemamo uopšte iluzija da je ispred nas sigurno najbolja ekipa u NLB ligi, ako ne najbolja, onda među dve najbolje. Ali opet vam kažem, 40 minuta će se igrati utakmica. Nadamo se da će naši navijači koji posjeduju ulaznice za utakmicu doći i pomoći nam, da jednostavno probamo da napravimo jedno veliko iznenađenje i da probamo da se približimo našem cilju. Neće sve zavisiti od nas, ali potrudit ćemo se da ono što je do nas znamo i više nego što možemo i da probamo da iznenadimo protivnika. Na kraju krajeva, po mom nekom mišljenju, puno stvari će sutrašnja utakmica u Zadru pokazati, odnosno reći. Ukoliko budućnost bude uspela da pobedi u Zadru, mislim da naše šanse dosta skaču. Opet s druge strane, ako Zadar bude triumfovao, mislim da nismo, ono što bi se reklo, bez šansi. Tako da je vrlo teško uopšte u ligi prognozirati bilo šta. Na kraju krajeva samo se nadamo da će sve ekipe igrati do kraja sa maksimalnom snagom i da apsolutno liga ko liga neće dozvoliti po tom pitanju da bude nekih negativnih iznenađenja.